Распјалася јеси безгрешне, и во гробје положился јеси во олеју. Но воскресал јеси, ако Бог со воздвигнув из себе Адама, помјаним ја зовуша, јегда приидеши во царстве Твоје. Храм Твој тјелесни, тридневним, воскресиви, погребеније, со Адамом, иже од Адама, воскресил јеси Христе Боже, помјани на зовуша, јегда приидеши во царстве Твоје.